Ljudi, danas vam moram reći iskreno jednu interesantnu stvar, a to je da zapravo imamo informaciju o novoj Riotovoj igrici koja nam izlazi u nekom vremenu, da kažemo, budućnosti. Uglavnom, to je bukvalno nova igrica LOL-a i onako bolesna je bukvalno. Znači, ljudi, ovo je nešto najbolje što će ikada izaći od Riota, ovo sam bukvalno 100% siguran. I da znate, evo odmah da vam kažem, znači bukvalno, ne znam, spremite se, ovo će biti bukvalno najveća igrica koja je ikada izašla i molim vas, ljudi, svi lajkujte ovaj klip ako ste hajpovani koliko i ja. Ne znam tačno kada izlazi, ali pričat ćemo o svemu, bukvalno sve će vam biti jasno. I naravno, ljudi, proželim kažem velik pozdrav ovdje deca na ekranu, klipu želite pozdrav ili možete ovdje zaškom što jeste komentar što je nešto u tom komentaru, napišite hashtag banda, subscribe, basta lavanda i naravno lajkujete taj klip, neće ti svi ko možda su tijan lol account na giveaway sve što treba slavim klip, subscribe kao svojom skali nema notifikacije, komentar što je nešto da vidite kanalu i naravno ljudi nikad ne zaboravite a poslije sve što treba ima kako mi nam se nam zove neverovatne stvari. Inače ljudi, ovo ovdje verovatno nije oficijalno, znači ovo je verovatno samo neka fora koju je neki fan napravio ili tako nešto, ali ovo je ono što ćemo verovatno vidjeti u ovoj igrici. Znači, biće igrica iz trećeg lica, onako kao kad igrate GTA, i biće MMORPG. Šta to znači? Znači ista igrica kao Warcraft, ako ne znate šta je to, to je ono kad idete po svijetu i radite različite stvari. Naravno, ono što je interesantno jeste da bukvalno mora da bude totalno drugačije urađeno, prvo da bi bila unikatna i drugo da bi bila hit. Ova igrica bukvalno mora da bude ono maksimalna i ja iskreno mislim, pošto ova igrica će inače vjerovatno izaći za fazon 2 godine ili tako nešto, možda i jače, možda i manje, nemam pojma, možda su samo nas tizovali, reći vam posle sve o tome kako znamo za igricu i to, ali poenta u tome da vjerovatno hoće napraviti neki totalno drugačiji mehanizam i svako od vas koji kada igrao WoW, ja konkretno nisam, ali znam za ljude koji jesu i tako dalje, bukvalno je napravljena igrica da ono igrate se dosta drugara, da bude jako interesantno, da morate onako da imate različite ekspanzije, da stalno prelazite i tako dalje, i mislim da će to isto baciti u samom LoL-u, zato što ako ne znate, mapa Runeterra, to je sveta gde žive svi kao LoL heroji, ovako izgleda. I sada pogledajte vi koliko je ovo, je stvarno veliko i treba će im dosta vremena da odrade celu igricu, ali ono što sam ja siguran jeste da oni od 2018. godine rade na ovoj igrici. Sada, možemo da vidimo prvo po jednoj stvari i poslije ćemo se vratiti na sve ove stvari, a to je da je lik koji se zove Ghostcrawler, to je bukvalno jedan od najboljih, to je jedan od najvećih Riotera, onih ljudi što rade za Riot, i on je pre radio i na WoWu i na svim raznim MMO igricama, i onda je prešao u Riot i najviše radio na Universe. Šta je Universe? To vam je ono gde se nalaze sve LOL priče, ovi LOL stripovi koji jako, jako imaju veze 100% sa samom ovom igricom, pričat ćemo o tome posle, ali reći vam prvo ovo. Uglavnom, rekao je, kao što možete vidjeti, radio je na Universe, levo desno, nećemo sad ovo da otvaramo, ali uglavnom rekao je da su krenuli da rade novi projekat, on je rekao kao da su krenuli, da treba da krenu, ali ja mislim da od 2018 rade na igrici i 100% sam siguran, reći vam posle zašto, pa mi vi dole napišite da li to mislite. Onda ova neka likuša pitala, reci nam šta, i ovaj rekao MMO, ono svi, ludilo, mozga, sine, pukli svi. E sada ću vam objasniti zašto je ovo toliko bitno i zašto mislim da rade od 2018. Prvo i osnovno, ova mapa ovde, kao što možete primetiti, je izašla 2018. godine. Pre toga se iskreno malo govorilo o Runeterri, čak ranije uopšte nije ni postojala, to je sve bila neka fora, ali tada je to odjednom krenulo. I onda su je krenulo se priča o nekim igricama kao Valorantu i tako dalje, koje su izašle od samog Riota, ali jednostavno nije se pričalo toliko o igrici koja je direktno povezana za LOL, a ima povezano sa Runeterrom. Sada mi neko rekao da ima ova igrica, verovatno znate za nju, to je Project F, kao što možemo vidimo, o njoj su isto dosta pričali i rekli su da ova igrica zapravo treba da bude nešto na tu foru, ali ovo će vjerojatno biti kao nešto na foru za Nintendo Switch ili tako neka igrica, moja pretpostavka, i neće to biti jednostavno taj gas, jer vidite samo idete kao neki prelaziti nivoje levo desno. Ali ljudi, kad sam ja čuo da oni ovo pravi, ovo je bolesno. Znači igrate onako iz trećeg lica, zamislite, vi napravite, možete da, kako će ovo funkcionisati, imat ćete klase kao što ovdje piše, i onda vi svakog tog vašeg lika unapređujete na različite načine, kupujete mu različite oklope i tako dalje, bukvalno ga unapređujete vremenom kako idete i osvajate sa njim, dalje radite, zavisi od koje ste regije, jel tako? Naprimjer, ako ste u Noxusu, možemo pretpostaviti da ćete se boriti protiv Damasije ili tako nešto, ako ste u Damasiji obrnuto. Ako ste u Freljordu, opet ćete raditi nešto drugačije, ili možda možete budete naprimjer u Ioniji pa da idete brodovima. Ljudi, ja ne mogu da vam objasnim koliko će ova igrica biti dobra i koliko je ovo nevjerovatna stvar. Znači, uglavnom, bit će tip igrice koji bukvalno istražujete ceo ovaj svet trenutni Runeterre i to će biti bolesno, možete igrati sa drugarima, igrate zajedno, da kažem u nekim klanovima i tako dalje, bit će bukvalno bolesno. Moje mišljenje je da će napraviti nešto totalno drugačije, što inače nismo vidjeli, da neće biti sad nešto pretrano teško da se igra, ali da će vam biti jako zanimljivo, da ćete moći ono da ludujete i naravno da ćete igrati online, logično, sa ostalim ljudima. Tako da mislim da će ovo biti najbolja igrica koja je izašla u ono prethodnih ono bukvalno deceniji, što se kaže, mislim da će biti igrica decenija. Ja se ne spredam sad kad ovo pričam, zato što bukvalno nosi ime jedna od najvećih igrica
igrice ona na svijetu, a to je League of Legends, jel tako? I samim tim je napravljena, to jest bit će napravljena tako da bude bolja od nje i da bukvalno nasledi tu igricu na jedan totalno drugačiji način. Znači neće biti MOBA, nego će biti nešto drugo, što ja mislim da će se više igrati, zato što nećete morati toliko da se nervirate, nećete morati lomiti tastature i sve oko nekih takvih stvari, nego ćete moći da se zezate sa vašim drugarima i praviti nešto nevjerovato. Nećete opet zavisiti od tog nekog vašeg druga, kao što zavisite u LoL, ono, da jedan kill izgubili ste game, a opet će moći da se održava igrice i stvarno mislim da će biti jako dobro, bukvalno da možete da igrate, da uživate u igrici i da će napraviti grafike tako lepe da ćete moći da bukvalno uživate u prizorima Runeterra. E sada, ono što sam rekao zašto mislim da zapravo radi na ovoj igrici od 2018. nas malo zezaju, zato što je bukvalno tako krenulo razvijanje. Prvo su razvili Runeterru, onda su izbacili heroja koji je bukvalno napravio novu oblast, a to je ova kako se zove. Znači bukvalno, mislim dobro, imamo sad mi tu dosta heroja, ali osnovni heroj koji se zapravo ovdje ne pokazuje jeste Qiyana, zato što je ona otvorila ovu oblast koja se ovdje nalazi, to je ovaj kao Ishtal, ona je njega otvorila, bukvalno stvorila novu oblast. Onda nakon toga imamo stvaranje odjednom nekih novih igrica, onda nakon toga imamo stvaranje novih stripova koji odjednom pričaju priču od ove Runeterre koja je bukvalno tu se nalazi i onda imamo nove igrice kao što će biti ona, znate vjerovatno Shadow Us, ona igrica koja izlazi, znači Ruined King, i dalje će još izlaziti takve igrice. I mislim kada sve te igrice koje žele da izbace izađu, što će biti ono kroz godinu, dve dana, da će onda izaći ova igrica, moje mišlje. I zato ne mislim da su totalno ono u početnosti kao ništa nisu radili na igrici nikada, nego mislim da već dugo, dugo vremena radi na ovoj igrici, po mojom mišlju minimum dve godine u prošlosti, a možda i ranije, zato što su oni nama pre dve godine tek ovo pokazali. To jest da imamo online ovako mapu i da sve gledamo, da nam bude onako, da uživamo i tako dalje. I stalno update ovu mapu, što je interesantno i vjerujem da dosta vas ne zna. Tako da ljudi, vjerujte mi, bukvalno ovo će biti najbolja igrica koja ikada izlazi. Bukvalno sam htio da vam najavim ovo, zašto nisam to uradio kada je prvo i zašto sam htio malo da razmislim, da vidim da li je zapravo istina ono što pričaju 90% youtubera, kao oni su sad krenuli, znaš ono kao pa šta je Riot debilan, ono retardi, jel? Pa oni ne znaju da ono ljudi ovo hoće, bukvalno od kad je LOL izašao, ljudi hoće da naprave LOL koji je WoW, razumeš? Mislim, to je poenta, ono, zato što je tako neko i baziran, mislim, baziran je LOL, da kažemo, na Doti, ali ljudi koji igraju ono Dotu obično su bili u WoWu i u tom nekom fazonu, tako da, jednostavno, logično je da ovako nešto izađe i sasvim to treba da se uradi, mislim da će izaći kroz godinu, dve dana ljudi ova igrica i da će više tad krenuti da se priča o njoj i da će ovo biti nešto nevjerovatnije, što je potrebno, zato što nemate sad trenutno neku igricu koja je ono ekstremno popularna i koju kao možete uđete da igrate onako online, da se sprdate, da se zezate, kao što je to nekad LOL bio, znači jednostavno toga više nema, kao što je to čak bio i Fortnite ono u prošlosti, tako da toga više nema i perfektna je prilika da nešto izađe, tako da bilo bi dobro da izađe, ako me razumete. Uglavnom, lajkujte klip ljudi, podelite malo sa drugarima da i oni znaju za ovo, znači stvarno Riot izbacuje nešto nevjerovatno i mislim da će ovo biti veliki pogodak, tako da vidimo se i pozdrav, uživajte mi. Woo!